Nikola Bugarin i Strahinja Jačimović poneli su titulu najuspešnijeg učenika koju povodom dana Svetog Save dodeljuje mesna zajednica Mladost. O njihovom uspehu, naravno, ovog jutra pričamo kao i o omiljenim predmetima, o tome koliko truda i rada ulažu, ali i o ulozi i ideji cele ove priče koju propagira mesna zajednica Mladost. Pričamo ovog jutra sa nagrađenim učenicima i predsjednikom Saveta mesne zajednice Mladost, Dragoljubom Jovićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Eto, odmah da krenemo od nagrađenih učenika. Šta za vas znači ovo priznanje? Mesna zajednica Mladost koju pripada i u vaše škole. Pa, ja prvo želim da se zahvalim svim profesorima koji su me podržali, koji su me izabrali. I želim da se zahvalim na njihovom poverenju i trudit ću se da to poverenje opravdam i na daljim srednjoškolskim takmičenjima. Da. Vi ste ostvarili velike uspehe u? Ja iz fizike i matematike. I da li su te, da kažemo, nauke vama zaista dragi, to nekako ide samo po sebi ili ste morali puno truda da uložite? Pa, naravno, ja sam na fiziku krenuo zato što to volim. I ukoliko nešto volimo, lakše je da radimo nego ako nas neko tera. I osvojio sam prvo mesto na republičkom takmičenju, drugo na Srpskoj fizičkoj olimpijadi i učešće na Međunarodnoj juniorskoj olimpijadi iz prirodnih nauka, gde sam bio kandidat za bronzu i gde mi je promakla bronza za pola poena. Svakako odlični rezultati su i za vas u prethodnoj godini i to je naravno rezultiralo ovom nagradom. Strahinja, kakva je slučaj sa tobom? Kakvi su rezultati doprineli da se nađeš na ovoj, eto, možemo da kažemo slobodno, laskavu, da dobiješ ovu laskavu titulu najboljeg učenika mesne zajednice Mladost? Pa, su nešto skromniji nego Nikolini, ali osvojio sam treće mesto na republičkom takmičenju iz engleskog jezika, to je pri Centru za talente BOR. I hteo bih samo da se zahvalim profesorici Slađani koja je uložila trud u radu sa mnom, takođe profesorici Nataši Čorboloković, moje mentorki, koja je isto uložila trud i hteo bih da im se zahvalim. I da li je engleski jezik i omiljeni predmet u školi? Jeste. U svakom slučaju strani jezici mi idu od ruke i volim strane jezike, između ostalog i engleski. Ti si učenik četvrtog razreda mašinsko-elektrotehničke škole u Boru. Da li ćeš možda nakon mašinsko-elektrotehničke škole nastaviti da se baviš jezicima ili ćeš već nastaviti u struci nešto što se tiče eto, mašinske struke i mašinske grupe predmeta nešto? Pa što se toga tiče i dalje razmišljam, ali verovatno nešto što se tiče struke, ali kao alternativa uvek je strani jezik. Da, to je odlično kada mlad čovek ima alternativu, pogotovo danas. Mesna zajednica Mladost, eto, prepoznala je dobru priču u svemu ovome, ili tako? Pa jeste, obzirom da smo mi neki novi saziv, mi smo krajem prošle godine konstituisali Savet mesne zajednice i ovo je tradicionalna manifestacija koju smo mi hteli dalje da održimo, jer na osnovu ovoga što su ovi momci rekli, šteta je ne nagraditi takve učenike. Zbog toga smo mi i ove godine stupili u kontakt sa profesorima ovih tri škola i dali im, znači, dopise da nam odrede najboljeg učenika, a ujedno i najdražeg nastavnika su odredili učenici. S tim što mogu da kažem da je Institut za Bakar izašao u susret i dodelio, odnosno poklonio knjige koje smo mi darovali ovim momcima ovde koji su pored mene. Pored toga mogu da vam kažem da ćemo i dalje nastaviti takve manifestacije, zato što Savet mesne zajednice je odlučio da ipak deci koja su uspešna na neki način, evo kao što vi sami vidite, dovede da malo šira masa sazna o njima. Da, to je svakako lepo i odlična satisfakcija za njih. Vi ovde imate spisak, je li tako? Eto, možemo i sada da pročitamo sve. Da, imamo. Da ne izostavimo nekog trenutno. Sa nama su ovde Strahinje i Nikola, tu su još i... Imamo, znači to su najuspešniji učenici. Pored Strahinje i Nikole, tu je i najuspešniji učenik Simona Stefanović, 8.4. I ne znam iz kog razloga ona nije trenutno došla. Da, ona je učenica 8. razreda osnovne škole, 3. oktobar, da. 3. oktobar. Tu su i, da pomenemo, i najuspešniji ili da kažemo najbolje nastavnike. To su, pa dobro, najdraži nastavnici. Najdraži, ako možemo tako da kažemo. Najdraži nastavnici. Naši gosti juče. Da, najdraži nastavnici, to su Ivana Milićević koja je juče gostovala kod vas, onda Saša Kalinović, Ljubisav Colović, s tim što imamo u školi 3. oktobar i najbolju
učiteljski dnevnik koje je ponela Dejana Boranović-Marinković. To pomenuli smo ih sve. Da se vratimo na nagrađene učenike. Da li ima vremena za slobodne aktivnosti pored škole i školskih obaveza? Pa naravno da ima. Jako je bitna dobra organizacija dana i jednostavno svaki slobodni trenutak treba ustremiti tamo gde mislimo da možemo da budemo uspješni. Ima vremena i za učenje, i za druženje, i za sve. Nikola, ti si učenik prvog razreda gimnazije Bora Stanković u Boru. Da li već sad razmišljaš možda šta ćeš nakon gimnazije? Pa planiram da upišem elektrotehnički fakultet u Beogradu. Već smo pričali iz Trehinja sa tobom i da li ti imaš vremena za neke van nastavne aktivnosti, za neki sport, za neko druženje, naravno sa drugovima, pored onih obaveza svakodnevnih koje škola naravno traži danas i iziskuje od učenika? Pa naravno, uvek i treba izdvojiti vreme za tako nešto, ali ako želimo da budemo uspešni u nečemu, mora dosta vremena i da se posveti tome prema tome. Ali sve u svemu ima vremena, dovoljno. Kako drugovi na vas gledaju u škole, da počnemo od tebe, Strahinje? Pa mogu reći da svi očekuju da bi drugovi gledali malo drugačije što se toga tiče, kao ti si bolji učenik od mene i to, ali generalno puni su podrške, mogu tako da kažem. I nema one zavisti i omalovažavanja nekog, da kada neko malo se ističe učenjem, znamo da to danas nije popularno, da su to maltene kao štreberi neki i da oni ne uživaju neki ugled u školi, što je naravno suprotno nekom, da kažemo, mišlju ranijih generacija, gde je bilo jako važno i jako bitno biti dobar učenik i priznat ovako, i naravno ovakva neka priznanja svakako mogu samo doprineti plus. Da li je to danas isto plus ili nije? Reci, Strahinje, slovo. Pa što se tiče drugova, umeju malo da budu takvi, ali šta znam. Nikola, kakva je situacija kod tebe? Kakav je slučaj? U gimnaziji nije takav slučaj, jednostavno deca, drugovi me podržavaju u tome i raduju se mom uspehu. To je lepo. Gospodine Joviću, izvolite. Kada je reč o mesnoj zajednici, vi ste prepoznali neku lepu ideju u svemu ovome. Pa znate kako, to je tradicionalna manifestacija i mi smo nastojali da to produžimo u ostalo. Mi smo, vaša televizija je objavila, mi smo imali manifestaciju Deda Mrazijada. Znači, mi poklanjamo izuzetnu pažnju mladim ljudima. Znači, savjet mesne zajednice usmeren je u tom pravcu. Tako da sve naše aktivnosti koje se događaju u toku 2014. godine bit će u okviru mladosti. U kom smislu? Znači, pravit će se igrališta za mlade, podržavat će se ovakvi učenici koje i sami vidite da su izvanredni i nadam se da će sljedeće godine biti još uspešniji kad ih ovdje budete pozvali. Znači sljedeće godine ih očekujemo isto ovdje? Apsolutno. Tako. Dobro, Strahinja možda i neće biti zato što on je završni razred, ali za Nikolu još ima vremena, odlični rezultati su iza njega i iz fizike, naravno, i mi ga očekujemo sigurno tome. Da li već sada znate koje će to biti neke manifestacije za mlade koje ćete vi organizovati pored ovih? Pa sva takmičenja koje mi smo već razgovarali sa direktorima, treba još da završimo neke razgovore, znači sve manifestacije koje planiraju škole, mi smo tu da im pomognemo. Koliko je bitna ta saradnja između škola i vas kao mesna zajednica? Da vam kažem, jako bitna, imajući u vidu da je mesna zajednica najveća u opštini Bor, da ima nekdo oko 10.000 birača, da ima oko 2.500 ovih stanara, znači da je jako bitno i mi težimo da se ta saradnja odvije u što boljem redu. Znači da nastavimo i sve što treba, ne samo za mlade, nego za bilo kog u mesnoj zajednici mogu da nas obrate i sve što smo mi u mogućnosti, mi ćemo to pokušati da rešimo. Nikola, šta bi ti poručio tvojim drugovima koje malo manje uspeh imaju u školi ili se malo manje trude? Pa poručujem da rade ono što vole i da rade ono gde misle da mogu da budu uspešni i uz dosta truda i dosta rada, jednostavno uspeh sigurno neće izostati i uz dosta, naravno, talenta. Naravno, to je odlična poruka. Strahinja, ti da dodaš nešto, za sve tvoje drugo. Nikola je sve rekao, tako da.
Ništa, meni ostaje da vam se zahvalim, da vam poželim puno uspeha u daljem radu, u daljem školovanju tačnije, da budete tako dobri i uspešni kao što ste bili do sada, ako ne i još uspešniji. Naravno, mi ćemo se u narednom periodu još družiti na kanalu regionalne televizije Bor. Prava je čast predstaviti ovako mlade i uspešne ljude koji su, eto, koji se izdvajaju po nečemu jako lepom i jako bitnom, i to nam je uvek drago da predstavim. Gospodin Jović, vi se slažete sa tim? Apsolutno se slažem i podržavam vašu akciju, tako da bit ćemo prisutni uvek sa vama. Eto, a mesna zajednica Mladost neka nastavi samo ovako sa ovom praksom i ovim radom. Apsolutno, ja mogu još da kažem, to sam zaboravio, ispustio sam. Znači, mi smo organizovali dobrovoljno davanje krvi u kraju prošle godine i dogovorili smo se da tu tradiciju nastavimo, znači očekujemo negde u martu, eventualno u aprilu, da ponovo tu akciju organizujemo. Vi ćete u tome biti obavešteni, propratit ćete u svakom slučaju. Naravno, to je, jel tako, mesna zajednica organizuje, to je zajedno sa polivalentnom službom, zdravstvenom centru. Polivalentnom službom i sa bajkerima. Eto, odlično, to je odlična poruka. Hvala vam puno još jednom što ste izdvojili vremena i bili ovog jutra sa nama i puno sreće i uspeha u daljem školovanju, vama u daljem radu.